Novinarima beogradskim, znači, oni znaju da ja znam sve. Problem naše struke je vrlo prost. Ekonomska beda i mora da se radi onako kako se naređuje i ko ti naređuje i to sve košta 200, 300, 400 evra. Prema tome, prema svecu i tropar. Ja odgovaram za 600 ljudi. I trudim se u ovoj emisiji da ne napravim problem, jer gazda ove televizije, moj prijatelj, odgovara još za 1500 ljudi. A ja tamo gde se pitam za 600, to je skoro koliko? 2000 ljudi. Pa kako ti, Anđus, odgovaraš za 600 ljudi, a nisi kao ostali ovi novinari? Pa nisam, zato što sam ja bio spreman uvek da iznesem svoje mišljenje i bio sam spreman da se žrtvujem u životu. Vi, gospodo, iz redakcija niste. Ima da slušate. Zašto? Pa zato što kad sam ja smenjen, recimo, na Studiju B, posle toga mi je trebalo 15 godina da se dočepam delimično vlasti. 15 godina sam bio u nemaštini i 15 godina sam čekao da dođem ponovo na vlast. Vi, gospodo, kako je završen 5. oktobar, tako ste 6. prešli na drugu stranu. I zato kažem da ste klošari, većina u ovom gradu, i zato ima da slušate za 200 i 300 evra. Jer vi nemate svoje mišljenje. Niste spremni da se ničega odričete. I ja to razumem. Jer ako jedna vlast koju služite padne u ponedeljak, a druga revolucionarna dođe u utorak, vi odete kući i žena vam kaže, jao kuku, šta da radimo? A onda ti žena kaže, ništa, ti idi sad na posao dalje i kako ti se kaže. I ja to razumem. Ali zato ste klošari u 90% u ovoj zemlji i zato odrađujete najprljavije stvari za najsitnija politička naređenja za najmanju moguću platu. O tome se radi. Meni je žao što je tako, ali je nebeska pravda da je tako. A mi koji imamo svoje mišljenje, mi smo u stanju i da ozbiljno razgovaramo, i da ozbiljno pregovaramo, i u stanju smo da radimo velike poslove. Ali smo u stanju i da se odreknemo, u stanju smo i da gladujemo i u stanju smo da po 15 godina nas nema nigde. Vi morate da radite svaki dan, prema tome, gospodo, ima da menjate stranke i vlasti kao gaće. I šta vam ko uradi i naredi, ima da slušate.